I veliki pozdrav svima ljudi. U današnjem klipu imamo jako dobrih igrica, a bukvalno za ovo ste vi zaslužni jer ste vi preporučivali u prošlom klipu jako dobre igrice, tako da u današnjem klipu na 5. mestu imamo igricu Snowboard Party World Tour. World Tour verzija je malo drugačija od standardnog snowboard partija, tako da ako se odlučite da igrate ovu igricu, vidjet ćete na Google Play Store-u da su dve verzije, znači običan snowboard party i ova World Tour, koja je po meni je bolja od obične verzije, jer dosta stvari sa Tony Hawka, onog dobrog skate Tony Hawka, su ovde uveli, tako da imate 3 stvari da radite. Bukvalno da igrate za skor, da skupljate plave pahuljice i da skupljate ove kao crvenkaste, narančaste pahuljice. Sve u svemu, igrica je po meni jako dobra, tako da ko voli ovakve igrice, ovo je odlična preporuka. Na mestu broj 4 imamo igricu Gina Sisters. Kao što vidimo, ovo je nešto kao Super Mario, ali ne možemo da kažemo da je klon Marija, jer je ova igrica izašla mnogo pre Super Marija, onog prvog Super Marija na NES-u. Čak se špekuliše da je ovo bukvalno Mario iskopirao ovu igricu, tako da je Mario klon po nekoj priči, ali nećemo te činjenice sada. Igrica nije besplatna, ja mislim da je svega $1, ali ako nemate wallet, odete lepo na običan Google i skinete aplikaciju i instalirate. Još šta mogu da kažem, da je igrica dosta laka, tako da ako ne volite da mozgate, ovo je bukvalno igrica za vas jer prelazite nivoe baš lako. Na mestu broj 3 imamo igricu Downbringer. Ljudi, ovu igricu sam nedavno instalirao, tako da ne mogu baš da vam kažem neke detalje jer nisam dovoljno igrao ovu igricu. Sve što mogu da kažem da se meni lično jako svidela, besplatna je, tako da ako volite ovako nešto, probajte, što da ne.
Na mestu broj 2 imamo igricu Dream League Soccer. Ljudi, ja stvarno ne znam kako nisam znao za ovu igricu. Vidim, dosta je preporučujete i rekao, hajde da instaliram. Bio sam u fazonu neki menadžer, da je to neki fazon menadžer igrice, međutim ovo je nešto kao PS, kao FIFA. Čak po meni i mnogo bolje i od PS-a i od FIFA, jer gameplay je jako dobar. Sve u svemu, igrica je besplatna. Ako volite fudbal, nogomet, kako god, verujte mi, ova igrica će vas oduševiti. I po meni najbolja igrica u ovom klipu je Escape from Chernobyl. Kao što vidimo, u pitanju je survival igrica, nešto kao Left 4 Dead, taj neki fazon, ali šta mogu da kažem da je ova igrica trenutno najigranija na Android platformi, znači igranija od Fortnite-a. Svi je hvale, kao što vidite, deluje perfektno. Šta je još jako čudno, da Escape from Chernobyl postoje 3 verzije igrice. Ovo je jedina koja se plaća, jedna koja je normalna verzija, one dve ostale su nikakve. Tako da ako volite ovakve igrice, pošto se plaća, vi nemate wallet, odete i skinete na običnu Google. Također šta mogu da kažem, da sama igrica je perfektno odrađena. Zombi su nikako odrađeni, znači ubijete ih, jako čudno padaju, fizika samih neprijatelja je loše odrađena, znači to je jedina mana ove igrice, ali ako volite preživljavanja, verujem da će ova igrica da vam dobro dođe. I za kraj, kao i uvek, hteo bih da se zahvalim svima vama što ste odgledali ovaj klip do kraja, također da se zahvalim svim ljudima koji su preporučivali igrice, jer kao što znate, sve ove igrice su vaše preporuke. Tako da, ako znate još neku dobru igricu, obavezno preporučite ovdje u komentaru ovog klipa. Također za kraj hteo bih još da kažem da se izvinjavam, prošle nedelje nisam mogao da izbacim ni jedan klip jer bio sam bolestan, grlo me je bolilo, pa nisam mogao da pričam, a bez vokala bi bilo glupo da izbacujem klip, tako da to me je sprečilo, grlo me je bolelo i nisam mogao da pričam, zbog toga klip nije bio prošle nedelje. Sve u svemu, ako vam se svidio klip, bacite like, ukoliko niste subscribe-ovani, subscribe-ujte se, pa se mi vidimo sledeće subote sa novim klipom. Ništa ljudi, veliki pozdrav!